Želim prvo mesto, želim najkvalitetniju poziciju, ali ja sam ubeđen da vi, videći vaše, odnosno nadam se da ste to i našim gledalcima preneli, taj entuzijazam, vi ste vrlo zadovoljni da ste stigli tamo gde ste želeli, visoko mesto društvu najbolji, u vrh. Pa, nismo skroz zadovoljni. Ali ste stigli u finale. Ne, nismo uopšte zadovoljni sa tom činjenicom, ali smo zadovoljni što smo recimo uspeli da pogledamo tamo gde do sada nismo gledali. Taj deo je zadovoljavajući, kao što rekao... I vi ste naučili nešto. Da, apsolutno. Dakle, ovde su prisutni da predstavnici timova koji su bili četvrti u polufinale. Dakle, prvi ispod crte. Naravno da nisu zadovoljni što nisu pobedili, ne bi niko od nas bio. Ali je ono vrlo važno. Naučili su. Naučili se nešto. Pa vidite, mi smo na tržištu već pobedili. Izvolite. Naučili smo razliku, recimo, između inovacije i inovativnog poslovanja. Mislim da je to vrlo bitno. Inovacija je ideja, možete je realizovati, ali morate znati inovativno poslovanje, kako funkcioniš. Kako od toga da napravite sredstvo za život. I za kraj, evo, kolega Rodić, koji vrlo pažljivo prati ovu emisiju, kaže da ima 2 minuta do kraja ove naše emisije. Poruka onima koji žele da se okušaju ovde, da dođu, da pitaju da li je za njih dobra poruka. Da sada imaju adresu, da razgovaraju. Odlična poruka, čak što više. Da li će nešto izgubiti? Neće ništa izgubiti, mogu samo da nešto da nauče, a znanje vam niko ne može oduzeti na kraju. Izvolite. Da li mislite da je dobro da ovi koji sada gledaju ovu emisiju, a žele da se bave ovim, da pokušaju, da izađu, dođu ovde i okušaju svoju sreću? Apsolutno. Apsolutno. Drugačije se ništa neće promenuti. I koju poruku vi šaljete, recimo, i očekujete efekat kada se ovo takmičenje završi? Znajući profesora Šenka, on već razmišlja sada za sledeće takmičenje. Uveliko smo počeli s priprema za 10. takmičenje. Pa poruka svima koji imaju ideju je da ne napuštaju tu ideju. I profesore, da li je privilegija baviti se ovim čime se vi bavite? Da li je to nešto... Da, apsolutna privilegija. Kad bih inače sreo ovako zanimljive ljude? Poštovani gledalci, meni ostaje da se zahvalim ovim kreativnim ljudima, inovativnim ljudima, hrabrim ljudima pre svega, koji prkose nečemu što se zove siromaštvo. Vi pokazujete da i tekako imate ključ za bravu koja se zove beda, nova radna mesta, i govorite da rešenje mog problema leži kod mene u mojim rukama, u mojoj glavi. Meni ostaje da vam se zahvaljujem i nadamo se da ćemo se ovde, profesore, videti posle finalnog takmičenja, da vidimo ko su ti ljudi koji su osvojili, odnosno koji su uspeli da se nametnu i budu lideri u tom inovativnim znanju, odnosno inovativnim i novim tehnologijama, i da ćemo ih ovde videti u sudi. Hvala vam još jednom, želim vam puno uspeha i nadamo se da ćemo nastaviti da pratimo ove vaše ideje. Evo, imate otvoren poziv da sledeće nedelje dođete da snimite kako to izgleda. Eto, i to je život. Ja vam se zahvaljujem i zato javni servis i postoji da promoviše javni interes i interes onih koji žele i hoće da pokažu da imamo rešenja za određene probleme. Naravno, treba reći da postoji problem, ali i postoji rešenje, dokle god postoji ljudi. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Vreme na malim gadićima.